tačno 8 sati uveče, vreme post. Imam ovdje izmišljeno jaja. Če nađeš jaja u vreme post, izmisli sve to. Dobro, ovo nije izmišljeni. Tražila sam način kako mogu naći jaja. Znači, vidi ovo. Imam lan u kući koji obično koristim za moje ćerkine kose. Evo vidi. Znači, skuvala sam ovaj lan i ona postane gusta da uhvati testu. Da onda imam ovdje za sve moje stvari pola šolje ulje ide unutra. Znači, velika božićni post. Bićemo ovaj kokosov mleko. 2 kašike tako. Ne možeš nikada da grešiš. Pasiranem pineapple. Pineapple. Ananas, bre. Znači pasirani ananas. I ovako, sve to ide na strane. Sve to bitno da se sve zajedno uklopi. Imam jedno čaša brašno, jedno čaša šećer, mali kašikice prašak za pecivo i prašak za pecivo i soka piko boda. I ide unutra i mešamo. Znači ovako, mešanje. Vidiš, fantastično. I sada sipa sve. U ovaj slučajno, znači ide ovako. Ovaj sve, vidi kako je to. I mešaj mačkice, mešaj. Mešamo ovako. Znaš šta pravi torte da bude žuto? To su jaje. Ovaj moje torte treba da bude malo onako žuto boje. Ali bit ću ludilo. Ide naša šagarepe unutra. I mešam. Tako vidi kako je to fantastično. I sada to ide u rerne i čekamo kad završimo. Sve je to posno, zamisli. Vidi ovako. Znači, fantastično. Idemo sada, kasno je uveče.